Znači, ova manifestacija je praktično zamišljena tako da kroz sliku malo promovišemo i sport i ovaj sportski centar sa bazenom, tako da se to malo i dalje vidi odavde, a i da pokažemo da sam sportski centar ima razumevanja i za taj drugi deo, znači iz dela kulture. Zamišljeno je da praktično kroz ovu današnju koloniju se napravi da je sport umetnost, a i da je umetnost sport, da to ima veze jedno sa drugim. I onda smo rešili da praktično napravimo danas jednu koloniju gde su došli slikari iz Niša, Pirota i Bele Palanke. Slike koje budemo uradili će ostati samo u sportskom centru. On je i pokrovitelj svega ovog dana što se ovde dešava, tako da praktično samo za uložen materijal dobiju te slike koje budemo danas ovde uradili. Svima je onako malo pod sugestijom rečeno da je u stvari tema sport, a sad svako kako osjeća, razume, od nekog realizma, ekspresije i impresije do abstrakcije, ali je u stvari tema praktično vezana za sport. Danas ovde mislimo da će biti pametno da slikari daju jedan svoj duh, da ljudi koji dođu sa strane zapamte da mi ovde imamo, pored svih tih dešavanja, sajma knjiga, sajam peglanih kovasica, imamo i ovaj bazen koji će biti u budućnosti dosta iskorišćeni. Kako čujem, bit će tu i nekih takmičenja i svega i svačega, a onda, znači, i umetnost će doći tu sa svojom pričom. Dobro, da li su u planu još neke kolonije kada je u pitanju? Pa, nama ovo stvari nije prva kolonija, ta jednodnevna. Bila je zajedno sa sajmom knjiga je rađeno dve, tri kolonije, pa smo onda imali jednu koloniju u muzeju, isto jednodnevnu, koja je vezana za pomoć povaljenih u Srbiji, pa smo onda imali likovnu koloniju koja je međunarodnog tipa grada Pirota u hidroelektrani, gde su nam bili slikari iz Bugarske, iz Srbije, širom praktično iz Beograda, Vršca, Niša, Zaječara, onda iz Bele Palanke, iz Dimitrovgrada i iz Pirota. Da, to sve ukazuje i ovaj naziv umetnosti je sport i sport i umetnost, da Pirot nije samo grad sporta, već i grad umetnosti. Apsolutno, ja znam recimo da u našem gradu ima dosta slikara i umetnika, jedino što samo trebaju da stave sebi na zadatak da se pokrenu, da se možda više zbliže nego što je sada u ovim momentima, da se ne udaljava jedna druga i da se radi. Znači, ne mogu ja sa jednom slikom da stalno pričam da nešto radim ako sam jednu sliku nosim tamo. Treba raditi što više, treba se oprobati, treba učestvovati. Naime, meni je ovo, ako bi se sve računalo je kolonija, ovo je 107. kolonija, ako se ne bi računalo te jednodnevne, onda su opet preko 100. Tako da, imam jedno ogromno iskustvo u tom delu. Ovo organizovanje mi već, ne znam, 9. ili 10. organizovanje kolonije. Organizovao sam i na stranu slikare za neke druge kolonije. Tako da imam tu iskustva ko, kako i šta i ko zna da radi i kako radi. A kada su mladi u pitanju, da li su mladi zainteresovani za ovu likovnu umetnost i da li posećuju kolonije? Najmlađa kategorija, oni koji tek sad završavaju, sve su manje broju. Razlog je da je počelo društvo da živi samo od opipljivih stvari, a umetnost nije previše opipljiva. Tu treba dosta odricanja, nekad se nema za materijal, a treba imati za materijal da radiš dalje. E, ta dovijanja i, kako se kaže, nedostatak novca za uopšte kulturu dovodi do toga da se mnogi odlučuju za nešto drugo, a ne za umetnost.